Nalazimo se u Beočinu, dvorac porodice Špricer, odnosno Špicer. Snijemo spot za pesmu Ne vidim očima, Sandro Prosti Gdje, naravno, i pozdravim sve gledalce u televizije Prve i televizije Kopernikus koji gledaju ovu emisiju, odnosno ovaj prilog. Velika mi je čast što je Tamara Dragić u spotu i mislim da će to biti odličan. Uroš Tomić radio produkciju, moja malenkost i Uroš su pisali pesmu, tako da želim svima da uživate u dobroj muzici, dobroj atmosferi, dobroj priči. Ja inače, kako je Zele pitao, počinjem novu emisiju na televiziji Novi Sad koja će se zvati Sa nama u svet. Poznate ličnosti pričaju o svojim dogodovštinama sa putovanja. Jako interesantna priča. Prva noć sa doktorom Sandrom na televiziji Kopernikus i naravno Prstok Gen u kojoj gledate ovaj prilog. Naravno, ja sam prvi put gost u svojoj sobstvenoj emisiji, tako da želim da ekipa naše borbe napiše dobar tekst, jer ćemo onda iz naše borbe proširiti sve. Oni su kao pijavice, znači šire se. I čovjek koji je pisao najbolji tekst o Prslu bendu je upravo iz naše borbe, tako da ga pozdravim ovom prilikom. Očekujem od ove pesme, ništa ne očekujem. Očekujem da se dobro zezamo kao što se i zezamo. Očekujem da su lepe žene oko nas kao što i jesu. Tamara Dragić po meni najlepša žena na našoj estradi, na našem estradnom nebu. I velika mi čast što je ona baš u mom spotu. I imat ćemo dobre muškarce koji pati, jer pesma je takva romantična. Ne vidim očima ženu sa crnim očima, ne vidim očima, sanjam ženu sa crnim očima i tako nešto. Uglavnom šetam go, platim za njom, sviram gitaru i pišem dobre pesme. Bil bi bilo sljedeće nežive storije na istom mjestu. Posle radi s Tamarom Dragić, ono je bitno da vama priča za ovom mjestu. Na terasu malo tamo. Pogledajte ovo mjesto, ja sam oduševljena, drago mi je sam prihvatila poziv u dragog doktora Sandra. Dođi mi da bi uzela u njegovog kreativnog projekta. A kako je došla do ideje, nekaj pitate njega. Ono što ja znam je da mi je bilo sanje, da je poželao da ja budem deo njegovog spota. Puti mi poziv emisije i ja sam samo rekla, kaži mi vreme i mjesto i ja stižem. Evo stiže i on! Evo me! Genijalno! Žena je genije, M dobro glumi, M dobro peva, M je fotogenična, M je prelepa, najlepša na našoj zgradi, ja neću više da pričam ništa, nastavite s njom. Tamarica je super, a nešto sam htio da kažem, lutango noćima tražim te stondira. Nemoj da padneš samo s tog tavana. Kao što vidite da me lepo na snimanju uživamo, Sandro je divan. Fenomenalan, kreativan, cela ekipa, Vanja tek. Vidjet ćete, nešto lepo smo vam pripremili, ja sam zaista uživala i to će se, sigurno sam, i da se vidi na malim ekranima. A koliko mi ima u spotu, pa slobodno mogu da budem potpisana ja kao glavni akter i kao glavni izvođač, interpretator. Snimaš sve vreme. Snimaš sindikat.
Moram 7 minuta filmu. Evo nas snimamo spot, ja mislim da je ovo četvrti ili peti spot za bratu Sandra. Pijem sok, to ne valje. Možda i dobro, možda i nije, a rakije je bolje. Odna vina muzika. Najbolje pijem. Šalim se, bit će super spot. Imamo Tamaricu koja je prelepa, predobra, pravi profesionalac. Odradila je stvarno ono sve što sam zahtevao. Biće vrlo zanimljiv, biće malo umetnički, onako boja. Već smo razmišljali o tome kako će kolor da bude. Biće to, top je pesma, zanimljiva melodija. Doca je ovdje već dominirao. Eto, želim svu sreću kao i uvijek. Ajmo sad. Idemo to. Mnoge, ali da je vatiš je to.